Hajde Jugo. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Doviđenja. Kupili smo. Braćo, A? mislim da nas neko prati. Gdje? Ko bre prati? Jeste uspeli? Evo ti, grlo, kabel, 357 dinara. Sad nam treba Materijal. materijal. Pravac Dunav. Ajmo. Gledaj, ja ako sam sposoban kamen da prodam, za šta onda nisam sposoban? Tako je. Pa kad bi našli letvu neku. A ja sam više za priroda unesemo da uzmemo da odsečemo sa drvo, nego da nađemo. Gdje gledaš nešto. ti stalno? Ništa. Nego da šta ti je? Ništa. Šta? Za mene. Idi, ajde požurimo malo. Šta ti je? Onako. Šta ti je? Čao, vidiš ti ovo drvo dok... Gledaj. Zamisli ovoliku lampu. Zamisli to lampa. Kad bi našli neku granu manju, Da? a da je ovog oblika i od nje napraviš lampu. Hej, Jugoslave, otkud ti? Pare zarađujete, brata, ne zovete. Kakve pare? Sve sam vidio. Ajmo. Da prošetamo. Da prošetam. To nije baš do šetnje. Ja, drvo? Ne može. Sad bratski da se izljubim, ali da mi ne podmećeš obraz. Ajde. Ajde. Gdje si, brate, Jugoslave? Otkad te nisam video? A? Poželeo sam. Ja sve opraštam, ali da radimo zajedno. A? Da radimo zajedno. Ej! 2 ruke više. Pa nije to loše. A? Ja se, A dobro, ej, a ja šta se si- svašta razumem, ljudi. Alat, šrafciger, bušilica, klešta, žica, sve znam. Možemo da ga stavimo na neki mali test. To kažemo. Pa da vidimo kako će da se ponaša. Pa kad budemo vidjeli kako se ponaša, onda ćemo da odlučimo ili ćemo da ga zadržimo ili nećemo da ga zadržimo. Evo ti ga drvo. Ja, ovo mi se sviđa jako. Čekaj, ovako da treba. Znaš šta je fora? Šta vi pravite? Nama treba ovaj Lampu. lampu, brate. A lampu pravite. Pa da. Au, ali je ovo dobro. Od Pogledaj. toga može da se napravi neka uskršnja i kebana. Bre, kakav uskrša i kebana, bre. Pa Samo ja pričam, od ovaj donosi bre prostora. ovde. Ali ovo je suvo. Ova je bolje. Ovaj je lepši. Ova je lepša. Ali ova isto može da se Ne. iskoristi. Samo da ti objasnim. Stavi Nemoj to da tu. lomiš sad. Neću da lomim. Obećavam. Ako ovu da ide bio kabel i ovde stavili sijalicu i abažur. A šta ako bi uzeli Edisonove sijalice? To je simbolično i za naš biznis i sve. I svako okačili na pogranu. Pa Slušaj. jedna košta 1.500 dinara. Koliko? Odavde kabel i ovde. I imaš ovo Jo kad- bre, ovo- Jugoslave, i ti nisi normalan. Što? Uzmeš Ali ovo, ja mislim- srežeš ga lepo da bude možda čak i dovde. I imaš lepo jednu lampu, malu. Ajde nastavimo da idemo. A šta kažete da napravimo svako po lampu? Svako Da. napravi i onda... Ja se slažem. I onda da biramo koja je najbolja. Pa možemo kad prodamo Ali tu, u ako su timovima. sve 3 dobre, Može, nije loše. U timovima. Ako Ja su- se slažem. Ja se neću to da radim. Ili smo zajedno, ili nismo zajedno. Neću ja to da radim. Ja se slažeš, Jugoslav? ja se slažem. Vas dvojica ste u timu, nas dvojica smo u Neću timu. to da radim. Neću to da radim. Jugomire, Molim. kako ti izlaziš s njim na kraj? Lako. Lako, Ništa, samo ću ovo ti i pusti ga da te prati. ti i ja.
Ćemo da napravimo bolju lampu od njihove. Praviš razdor. Ama ne, ti praviš razdor. Nas trojica se slažemo, ti se ne slažeš. Što si došao ti? Dok ti nisi došao, sve je išlo kako treba. Ja ću da odem. Idi. Ja ću da odem. Meni je najlakše da odem. Ja sam došao da vam pomognem. Pa vidim kako nam pomažeš, napravimo sad 2 tima. Pa nije bio ni moj predlog, njegov je bio predlog. Ali si ti prihvataš to, ne možeš tako da prihvataš 2 tima. Šta će nam 2 tima? 1 tim. Nema ovdje posle igre. Ma kakvi nema. Ajmo ti i ja po ovo granje. Sreća pa smo mi u timu. Vidi oni otišli dole skroz. I ajde da vidimo šta ima po podu da baš ne lomimo. To nećemo da Ne lomimo bagrenje. Sve šta su oni našli? Panče! Pa možda može da se obradi. Da ide u sredinu sijalica. Gde si ti krenuo u Mladence? Ej. Kao, šta ti je, ne? Plašiš čoveku ribu. I što si ti bacio to sad? Ko je tebe terao da ti to diraš? E tako, brate, ozre. Da ste vi bre normalni. A ništa niste odrasli, majke mi. Što je? Pa sad nemamo ništa. Imamo ove grane. A šta ćeš da radiš tim granama? Da napravim lampu. Jao, kakvi ste, majko moja. Znaš šta? Ja ću da vam napravim ovu lampu. Samo me prati. Dobrodošli u moj raj. Ajde, upadajte. Čekaj. Za lampu. Uvodna testera. Bušilica. Ovo sam ja nešto krenuo da majstorišem. Imamo šrafove. Šrafovi. Tu su negdje jesteri. Flaše za zimnicu, baloni za vodu kad nestane vode. Ovdje je sekundarni alat, tamo je primarni. Stari za mobil. Papriko pekač. Imam pribor za krečenje, pribor za glecovanje. Pribor za ribanje, pribor za čišćenje. Sekiru, pribor za sečenje. Jel možemo mi... Jugoslave! Jel možemo mi da napravimo lampu? možemo da napravimo lampu. A? Ajde, molim te. Šta je ono tamo? Ono? Šta je? Snimi, Ozrene. Ozrene, snimi. Šta? Fotobox. A? Fotobox. Tu sam ja pravio fotobox. Viš? To okolo da se samo nešto zamaskira, kao da bude da se isplete ovo. Šta ćemo s ovih papara? Ima čovjek šrafova. Fini posao. Nismo se mi javili. Kreni. Gde ćemo? Idemo. Kreni. Kreni. Tu je lampa, gde ćemo? Ajde. Ne znam, bez veze se osjećam. Što? Trebalo je barem da mu se javimo. Ovako, ko da smo pobegli. Doće on opet. Nego samo ne znam kako je saznao. Nego lepa lampa. Samo ko da je nešto fali. Aj prati me. Gde ćeš sad? Prati. Pa gde ćeš? Ajde ozrme. Šta ste uzeli? Evo. Gledaj. Šta je, brate, Ozrene? No dobro. Šta je, brate, Ozrene? Ništa. Koliko ste platili to? 146 dinara. Sve smo pare potrošili. Evo ga račun.
koliko će da košta ta lampa? 1500 dinara. 1500. Kako bre? Ova lampa se prodaje za 1500 je dinara, pogledaj naš kako ovo je rad remek delo. uloženi, čoveče. I pritom moje pertle ovdje. Si normalan ti? Drži. Pazi bre. Kako se tu... Znači ću da tu uđe. Šta? Nemoj da snimaš, prekini da snimaš. Neću da prekinem da snimam. Ozrene, ne možemo prodajemo lampu zato što ljudi ne možeš da prolaze prodaješ oko nas. lampu, A kako bi ti prodao lampu, majke ti? Snimiš lepo reklamu, jako dobru, staviš na internet, to vide svi ljudi na svetu. Sigurno će tako da ti kupi. Gledaj sad šta je priča, Jugoljube, Ajmo. spremi se, treba svakom. Svakom u životu treba Kome lampa. ne treba lampa? Damo Lampa svetla. Lampa treba za stan, treba za dnevnu sobu, za kupatilo. Lampa! Dobro večer, jel vam možda treba lampa? Da li je bolji biznis noću ili danju? Pa ne znam, za lampu noću, brate. A što Noću se niko prodaje neće da je lampa. kupi? Šta? Neće niko da je kupi. Pa stani, nismo još ni pokušali, šta sad Kako hoćeš? nismo? A ne možemo, brate, da prodamo Ne možemo, brate, da prodamo lampu kad odustaješ. Ne odustajem. Ne možeš da odustaješ. Ne odustajem. Aman. Samo se pitam. Pa dobro, nemoj da se pitaš, bolje razmišljaj pozitivno, razumeš, trudi se. Da. To je to. Neko će da kupi, evo ga na biciklu. Nije to on je tu. Jel ti umeš da prodaš ovu lampu ili ne umeš? Umem. Daj, prodaj, molim te Dobro ovu što je lampu. ladno, tresem se sad. Čekaj, možda će ovi ljudi da kupi. Dobro večer. Jel vam treba možda lampa? Reklama. Koja reklama? Snimamo reklame, stavljamo na internet. Reklama. Duborez, sija. Sa kaktusom. Lampa, Duborez, sija. Radi. Kupite našu lampu.